obaveštenjima koje su prosleđena medijima, mi smo tamo lepo napisali, znači doček na ove godine će biti 31. na prvi, to je četvrtak na petak, i veoma je nepopularno doći u domaćinstvo sa radnicima komunalnog preduzeća da se to baš jutra 1. januara neko sa kantama smeća da vam luba po dvorištu, tako da smo se mi dogovorili i zbog toga smo dan ranije počeli da radimo. U prevodu to znači sledeće. U mestima gde je reonom bilo definisano da se smeće iznosi ponedeljkom, mi smo to povukli za nedelju. Tako da 1. januara, znači naši sugrađani mogu biti bezbedni, taj komunalni otpad, odnosno to smeće, bit će iznešeno 31. Zatim, kada govorimo o tim praznicima, Božić je četvrtak, to je 7. januar, i tog dana nećemo raditi, mislim da je po meni nepristojno tog prvog dana Božića raditi, i zato ćemo sav komunalni otpad iz domaćinstva dan ranije izneti. Mislim da smo blagovremeno obavestili naše korisnike preko medija, ponovo ćemo danas, odnosno sutra, obavestiti, i mislim da na terenu ima sporadičnih problema, neko nije čuo, neko nije video, ali zato imamo dežurne službe koje će raditi, i sada ćemo u dane 31. da kažem doček nove godine, 1. 2. obavezno naša dežurna vozila biti na terenu, to su autosmećari koji će, da kažem, u okviru centra ove metalne kontejnere iznositi, ali kod domaćinstva sam malo čas rekao kakav će biti plan rasporeda, i mislim da ne bi trebalo biti problema. Prvo, mi nećemo dozvoliti gomilanje nekog komunalnog otpada, i zato su naše službe na terenu. Jednostavno, ako bismo pravili sada, radimo non stop.